i naravno nedvosmisleno očekujemo potvrdu srpskog jedinstva danas, pobedu srpske liste i nastavak borbe za život na ovim prostorima. Mislim da je to naš najveći interes. Cilj neće biti lako, ali svakako želimo i da na ovim izborima pokažemo da su Srbi snažni, jedinstveni i da nedvosmisleno žele da ostanu i opstanu. Svaki izbori su značajni. Na svakim izborima mi pokazujemo odlučnost onoliko koliko želimo da se zaštitimo institucionalno, toliko ćemo u izbornom smislu izaći i glasati. I ne samo kada je opstanak u pitanju, već i ono što uporno ponavljamo, to je da ne odustajemo ni da nas u budućnosti bude više i tu pre svega mislim na povratak onih koji su i dalje naseljeni.